Czekaj, Ovde. Tvoj otac ima čarobno iznenađenje za tebe. Kako? Ako ti kažemo da neće biti iznenađenje, zar ne? Ako mi kažeš, glumit ću iznenađenje. Pravi si mali nevaljalac. Hajde, sliče skare. Ne. Ovo se tiče tebe i tvog tatice. Očevi i sinovi to rade. Valjda. Pa, idem po njega. Idem sa tobom. Ne. Ne. Ostani na ovoj steni. Valjda ne želiš da zabrljaš kao onda sa hijenama. Ti znaš za to? Simba, svi znaju za to. Stvarno? O, da. Srećom, tatica te spasao, a? Nego u poverenju. Trebalo bi da nastaviš da vežbaš tu tvoju lavlju riku. Dobro. Hej, striče Skare! Jel dobro iznenađenje? Simba, veruj, umrećeš od sreće. Moćan sam, toliko sam gladan da bih pojao Eda. Budi miran. A jel mogu da maznem jednog malog gnua, a? Ne, čekamo da nam Skar da znak. Evo ga, hajdemo. Lovely Rick,